Ćao ljudi, evo mene opet. Nije me bilo baš dugo. Sad ne znam ni koliko, ali sigurno godinu dana, ako ne i više. Ne znam. Odlučila sam se da se vratim na Instagram. Na Instagram. Odlučila sam se da se vratim na YouTube i onda sam razmišljala kako i kad to da uradim, kada prelomim, da snimim nešto. I onda se približio ovaj vlogmas, tako da sam odlučila da snimam vlogmas ove godine. Jako volim ovaj period u godini, tako da ja se nadam da ste i vi uzbuđeni kao i ja. Danas je naravno 1. decembar, subota je, što je meni super jer ne radim, tako da danas imam dan za uživanciju. Prvo krećem na nokte, to ću sad, koliko je sad sati, treba da krenem. Idem sad da se obučem i krećem na nokte. I onda ću da idem sa mamom negde do grada da kupujemo neke ukrase. Ona je videla neku radnju sa lepim ukrasima i stavila mi šalje slike. Tako da idemo da vidimo šta tamo ima, pa valjda ćemo naći nešto zanimljivo. I to je to za sad što imamo u planu. Poslije idem na neki ručak. I tako, tačnije, na rođendan. Razmišljam se kakve nokte da uradim. Neke bih novogodišnje, naravno, pošto je decembar, jel, prvi. A sad razmišljam što da uradim. Valjda imaju neke nove zanimljive bojice. Jednostavno nećemo naći parking. Znači, ne znam kako vi, ali mislim vi koji živite u Novom Sadu, kako se borite s parkingom, gde ćeš? To mi stvarno nije jasno, znači, ovo je užas. Ajde, dobro, sad je subota, pa možda i možda se nađe. Ima. Ali radnim danom nema šanse. Znači, to je kao da si, kad nađeš parking, kao da si dobio na lotovu. Ode ja sad, da te vidim. I samo da se javim, ja sam stigla upravo kući. Sad ću da vam pokažem šta sam to kupila. Nisam nešto preterivala. Uglavnom, kupila sam neku jelkicu i jednog medu koji je malo kič, ali dobro. Noel, Noel, Noel. I evo je jelkica. Meni se ovo baš dopada. Baš mi je strava. Pogotovo nisam ni znala da sije. I onda kad mi je rekla kao samo će vam trebati baterije da kupite. I ono različno kao šta. I onda sam skontala da ima i sijalice. Tako da to mi se baš sviđa. I ovog isto sam kupila. On kao drži ovu posudicu. Onda sam ja tu stavila neke bombonice. Tako da to je malo kič. Ali dobro, meni se sviđa. Da, ljudi, našla sam još dve kese pune ukrasa. Sad ćemo zajedno da otvorimo da vidimo šta tu ima. Znači, verujte mi da sam ja zaboravila šta ima u ovim kesama. Sad ćemo mi to da vidimo. Zajedno. Više upečatljivo i vidi se sa svih strana.
Ne znam, vratno ću ja to još premještati. Sada sam stavila ovdje ovog Sneška i Deda Mraza. Tako da... Nemam pojma, vjerovatno ću ja to sve da ispremeštam. Ali ovo mi je sad slatko. Jako mi dobro idu ovaj Deda Mraz i ove jelkice. I napolje sam stavila na vrata. I dobro jutro. Dobar dan, stvari. Možda je dobro večer, se zavisi kad gledate ovaj video. Danas je 2. decembar. Nedelje. I ja upravo krećem sada kod mame na ručak. Gde drugo? Nedelju. Inače, sad sam snimila video za YouTube. Naravno. Tako da zato sam ovako full našminkana, a ne zato što idem kod mame na ručak. Da, danas kod da nije tako, pa vidi, nije hladno. 7,5 stepeni, ja izašla napolje, ono, nije mi prehladno kao što je bilo ovih dana. Još mi zanima, da, šta radite nedeljom? Pošto obično nedeljom, ja nekako uvijek imam neki svoj raspored šta radim, to je uglavnom idem na ručak, da li kod mame ili kod Lukine mame ili kod nekog već. Nekad ja kuvam, ali to je baš jako retko. Ne zato što ne želim da kuvam, nego jednostavno tako smo navikli nekako da idemo kod nekog na ručak i uvijek nas neko i zove. Posle onako odmaramo, uglavnom prošetamo negde, sve zavisi za čega smo raspoloženi, da li i kakav je dan, ukoliko pada kiša, kao mislim da je prošle nedelje padala kiša, mislim da nismo uopšte izašli iz kuće ili smo otišli samo do promenade. To skuvala. Nemoj molim te da se dima. Supe. Vruće. Kobasice. I pireja. I najbolji deo. Štrudla. Svi za Instagram. Vidi se korica koja je. A, kakav će to Instagram biti? Ovo je mnogo lepši prizor. Da. Znači, pogledaj kao pukavno kao zona sumraka. Pa smo su ovo ustali. Put bez nađe. Oćeš li ovo jesu? Da. Imam onaj, to su mi dve stvari koje koristim, samo to. Onaj što si mu uzela iz Sephore, onu lisicu. Aha, je li dobro? Da. Ono jako lepo sija. I onako izgledaju negovane pune usta. To mi se baš sviđa. Da, ne znam, koristim ovo. Evo, čar je nešto. Tamo sam štuvao, ne znam zašto. A je, smisija. A jesi vidjela, ona je labelo, kao isto balzam, samo u boji. To je nešto novo, to moram da imam. Ja baš volim te, kad su balzami u boji, ili samo balzam, bitno da sija, bitno da izgledaju lepo.
Ne znam da peo nagla. Pa to možeš. Možeš da platiš autoru. Šta je teško? Autoru da platim. 33 pogleda, ljudi sede i čekaju, znači, evo. Pa to pre 20 minuta. Dugo, kada sam razmišljala kad će da snimim. Ne vidi se. Čekaj. Pre, evo ga. Pre 20 minuta izašao već 33 pogleda. Pa, to je zato što me ti izreklamirala. Viš to smo lepe crvene kod paprike. Kod dva paradajsa. O! Potato i tri prsta znači što je srpski. Ili onako spojeno. Pa ja sam prava srpkinja, majka. Srpkinja me majka rodila. E, sad ćete vidjeti kako me rakim. Čekaj, odrešite skroz tamo. Nemoj, ne. Skroz, zašto idemo tri prodavnice. Minimum. Minimum. Zašto jedna kupujem sok, u drugoj hleb, da ne kažem u pekari. Pa nemaš sve u istoj. Ne volim ovdje, ne volim lebac, a onda osvježivač za WC šolju kupimo ovdje kod ovih ljudi. A ja? Da, to minimum. Kako treba. Random stvari kupuješ. Bar se zapam. Sad ćemo da vidimo kupiti. E, vidimo se. Ćao. Zdravo. Ja. El bara. Aj, čao. First Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. They look at... Ćao ljudi, ja sam sad došla kući s posla. Usput sam shvatila da DM-a. Trebalo mi je svašta nešto. Znači, sad ću vam pokazati što sam ja to uzela. Onako ima svega i svačega. Pa sad ću da vam poslažem sve pa da vam pokažem. Evo ovako, ovo je znači sve što sam ja kupila. Da krenem ovako od kozmetike, to jest higijene. Listerin, ovaj, najviše volim ovaj. U stvari ovo nije ovaj koji ja najviše volim, nije bilo toga. Ja volim onaj svjetlo plavi, a ovaj mi je odmah poslije njega omiljeni. Oral-B ekstra. Ekstra, Oral-B ekstra. Oral-B četkice za zube. Ovdje dobijete 3 plus 1 gratis. Sad ne znam, nisam, one su meni uvijek skupe, tako da ne znam ovaj, da li je bilo neke razlike u cijeni. Mislim da su ove bile oko 1800. Sad da li je stvarno ekstra ili nije, ne znam. Onda sam kupila ove dve četkice za senku. One su onako neka flat brush. Samo da vidim što ovdje piše. Smudging eyeshadow brush. Dobro, ovo je blending. Ne bih ja baš s ovim blendovala, to što je onako baš pljosnata. Takvih mi baš treba. Iako mi je Vera kupila pre neki dan isto dve četkice, a su malo veće. Isto tako te pljosnate. Baš to mi nekako teško pronalazim takve četkice. Ovo sam sad uzela da probam. Ne znam ni koja je ovo marka. Nisam nikad čula. Silver Charm. Ne znam kakve su, stvarno, ali dobro, vidjet ćemo. Onda sam uzela ovo labelo o kome svi pričaju. Uzela sam u ovoj Black Cherry boji, pošto je bilo ova i neka koral. Ja sad ne znam da li ima još neka, ovaj, pa nije bila možda samo u ovom DM-u, ali nekako ta koral mi je bila previše svjetla. A ova je onako, delovala mi lijepo. Vidjet ćemo sad kako se ponaša. E, onda sam uzela ovo Maybelline Color Drama u nijansi, samo da vidim, Nude Perfection. Ja sam ovaj imala i jako mi se svidio, jako sam ga voljela
i potrošila sam ga skroz, tako da sad sam ga zapazila tamo u demo i onda sam ga uzela sam zato što mi se baš svidio i jako sam ga voljela. I uzela sam ovaj Rimmel Stay Matte puder u nijansi Transparent, ja to koristim već godinama i ne menjam ga. Zatim sam uzela Atrixovu kremu za ruke, to ono najveće pakovanje. Ja najviše volim tu kremu za ruke, nijedna druga mi ne odgovara. Nije ni blizu kao ova. Zatim sam uzela ove, to je kao čistač za kafe aparate. To kupujem u DM-u i to se rastvori u vodi i pročisti se aparat jednostavno. Zatim sam uzela ovaj osveživač za frižider. Ovo nisam još probala, ali mi zvučalo, slučajno sam ga zapazila i zvučalo mi onako primamljivo. Pa ne znam, sad baš ću sad da ga probam. Zatim sam uzela ove, kako se ovo zove, univerzalni zatvarači. Pa da, on je onako zatvarači za kese. To imam i uvek mi fali, tako da sam sad uzela još. Ima tri veličine, četiri veličine ima. Ne, tri veličine, bože šta je priča. Tri veličine i piše tri. Ja sam uzela jedan super lepak, treba nešto da zalepim u kuhinji i ovaj za paljenje sveća, kako se zove, bože, upaljač, da. Pošto moje na izdisaju i treba mi je novi, nešto neće baš da radim. To je sve što sam kupila u DM-u. Jako volim DM u DM-u, jako volim te njihove proizvode za kuću, za čišćenje, samo kupujemo one maramice, recimo, ima raznih, ima za kuhinju, za WC, za univerzalne, baš dosta stvari njihovih koristim. I tako, to bi bilo to. Ja se idem malo da se odmorim i čujemo se onda posle. I ćao još jednom. Ja upravo editujem video, tako da sam htjela sad da završim ovaj vlog, to jest da odjavim ovaj vlog, da bih mogla da ga uploadim i da bude sutra spreman za objavu. I nadam se da se vidimo u narednom vlogmasu. Ja naravno nastavljam da snimam šta radim u toku dana. I trebalo bi da bude vlogmas u sljedeću subotu. A ako budem imala previše materijala, možda ga podelim na dva dela. Budući da sad imam baš puno materijala, morala sam dosta toga da izbacim jer bi trajalo predugo. Da, ono što me zanima jeste da li volite duže, da gledate duže videe ili kraće. Ja, što se mene tiče, ja volim da gledam duže videe. Nekako uživam u tome jer ono, pustim i ne razmišljam. Mada se zavisi koji video je pitanje. Recimo vlogove volim da gledam duže, a ove druge videe ne tako. Znači ne drži mi baš pažnju nešto što je duže od 15 minuta, da kažem, 20 maksimum. A vlogove volim da gledam. Mislim, vlogove koji su duži volim da gledam. Eto, baš me zanima šta vi volite da gledate. Koje dužine videa. Tako, to bi bilo to za ovaj video. I nadam se da ste uživali i vidimo se u narednom vlogmasu. Ćao!